Hajde konkretno da kažemo, hajde da nas razumeju gledalci. Koliko ambulanti ima u selima? Ima 38. 38. Znači, da, samo četiri naselja nemaju ambulante. U nekim selima, velikim, lekar radi svakog dana. Da, kao što je Salaš i Grlje. U nekim samo dva puta nedeljno. Da, u nekim dva puta nedeljno, a u nekima, u najvećem broju ambulante jedan put nedeljno. U većini jedan put nedeljno. Da. A sestra? Sestra u nekim ovim mesima, znači, prati lekara, znači, radi isto kada radi lekar. Postoje od sela odrede, sestra se aktivira možda još jedan dan. To je posao glavne sestre, uglavnom, ali da daje terapiju i ona u nekim mesima moguće da se rednače, u nekim mesima je samo u tom trenutku. To je, a šta se dešava ako ljudi primaju injekcije ili im je potrebno prvije? Pa oni mora da dođu u najbližu stanicu, znači to jeste problem, mi to znamo što je idealno, ali idealno mi u ovom trenutku sa ovim kadrovskim planom, sa kadrovskim potencijalom, mi to ne možemo postignemo.